On je jedan od razloga zbog kojih posećujemo beogradske splavove. Simpatičan Beranac Ćemo danas je jedan od najpopularnijih pevača u našoj zemlji i opravdano nosi titulu novog kralja splavova. Takav posao menja dan za noć, pa je nas zanimalo koliko Ćemo vodi računa o načinu života i ishrani. Vreme menja sve, al mene ne. Obzirom na to da ne stigne redovno da spava i da dosta radi, Ćemo se trudi da se zdravo hrani. U prijatnom ambijentu ruskog cara proćeskali smo na tu temu. Sve javne ličnosti, ja smatram da treba da vode računa o svom izgledu. Ne samo javne ličnosti, nego i svaki čovek. Jako je ružno kad... Ja sam bio u fazi kada sam bio debeo. Možda ću ovo prvi put na televiziji reći, ali 129 kila, znači 130 skoro, sigurno možda i preko. I onda jednog dana mi je to sve dosadilo i kažem, od večeras nema ništa. I sutra doručak je bio musli sa nekim manje masnim jogurtom, slatkiši ništa, hleb ništa. Za razliku od većeg broja muškaraca, Ćemo je vrlo vešt u kuhinji i kako sama ističe, zna sve da sprema. Ajde, da izdvojim paste, na primjer. To se brzo sprema i lako se sprema, ali ne predstavlja mi problem da napravim ta neka domaća jela, tipa punjena paprika, gulaš, pasulj, svašta nešto. Neretko mu se dešava da svoje, a i tuđe devojke iznenadi kulinarskim umećem. Zavisi šta devojka voli, onako nekako to indirektno ispitaš, pa pozoveš, spremiš. Znam ja neke drugare koji su mene zvali da ja spremim, pa oni se tu kao nešto pohvale da su oni spremali i tako. Ćemo dolazi sa severa Crne Gore i najviše preferira domaću jaku hranu. Iako je veliki gurman, postoje stvari koje jednostavno ne voli da jede. Ne mogu da jedem morske plodove, ništa što se tiče, čak ni ribu, jedino tunjevinu mogu da pojedem, bilo kako spremljenu, čak i svežu, konzerva, a i morske plodove nikako ne mogu da. Jednostavno, kad osetim miris, neprijatno mi je, ne volim. Nekako više volim ono naše domaće. Uz domaće jelo ide i domaća pesma, a kao što ste čuli, Ćemo je majstor i za jedno i za drugo.